Opa, pozdrav svima, evo si Funčina je sa nama tu, u društvu. Lijep pozdrav za sviju. E, danas ćemo jedan mali test da odradimo. Taj test se tiče John Deere. Kakav tekst? Tekst. To sam rekao, tekst. Taj tekst se tiče testa John Deere od jednog modera koji se zove Momo. A, svima preporučujem da skinete ovaj mod. Jer je vrh vrhova. Znači, vrh vrhova. Kakav mod, nemoj te prič. Opet si nešto čitao. Ili, zašto se vređaš ti? Au. Znači, da se tako vređaš samo da namestim ove šeldere. Juj, juj. Opet je 4K. Šta je ovo, bre? Ne znam. Ne, mili, sve si pokrljan, ne vredi ovo, ne može ovako više. Evo ga, shelder. Uglavnom, ovaj John Deere je dostupan za download. Što je dobro. Meni sad nešto tu ili skinuo sam For Honor. I? Evo, gledam film. Naopako. Propada zemlja, ide u pizdu maternu. Samo moment. Uglavnom, ovaj John Deere vam je idealan za sve radove, za sve vaše potrebe, gluposti i ostalo. Možete ga skinuti dole u opisu, lajkujte tu mominu stranicu. Johan Dere. Kao što vidite, Johan Dere. Ovo su vam Bakestino. Player kamere koje ne možete naći nigde. Samo da promenimo shelder opet. Opa. Opet 4K. I to mi se ne sviđa, ali nema veze. O, evo ga, bake mod. Ovo se zove bake mod. Nice. Da vidimo shelder šta kaže još. Može i ovako. Evo, ovo je nekako korektnije. Momo modding je mnogo lepo uradio. Ja sam prezadovoljan, tako da bit ćete i vi. Lepo radi, dobar IC ima, kao što vidite, ima eto. Razne neke stvari koje ja ošte ovdje i ne vidim. Ono. Znači, ovo su vam brisači. Otvara se hauba. Vrata, dobro, to znate, ja mislim da si šiber otvara, rekao bi ja, možda i ne. Uglavnom, lep je, ja sam zadovoljan. Bićete i vi, čovjek je podelio, zašto da ne podelimo sa vama, kad je već 6250R. Samo da ja ovo ugasim. Moment, jedan. Da vam sad ne pokazujem jer imam onaj mod, ovo je sad samo proba, ono, čisto da vidite da to zaista funkcioniše lepo. Jedino mi se ne sviđa što ne znam da li mogu blatobran da skinu, verovatno da ne mogu. Ovo je za isključivanje. Šta je ovaj rođo pobacio, šta je ovo, jao bože, ne može blatobrani. Uglavnom, kao što vidite, radi super. Jak mod kao crna zemlja. Lepo i sija. Što je dobro. Ovo nam je da radite kod kuće. Kao što vidite, mislim da je mod full washable, sada ne provjeravamo to. Download vam je u opisu, momine stranice je tu, lajkujte, obavezno. Obavezno lajkujte. Ovo je, autor je Momo Modding i još neki likovi koje vi već poznajete uveliko. I Sifončina je cheater, znači šljivovice da se prijavi također. I to morate to uraditi, to je mnogo bitno. Znači svi prijava da se dobije VAG ban. I to je to, pozdravljam vas, vidimo se u novim epizodama. Šljivovica da se prijavi, nemoj da se igrate, da niste prijavili. Nemoj to više, moram, svaki čas menjam igre, sve suda banovan. Samo vi prijavljujte, pozdrav svima. Ne, nemoj.